Kako radi kompas? Kompas je uređaj koji se sastoji od namagnetisane igle, koja slobodno može da se okreće oko svoje ose. Ukoliko se u prostoru oko kompasa pojavi neki magnet, magnetno polje će da uzrokuje da se ova igla okreće i prilagođava magnetnom polju. Ali, šta ako nemamo nikakav magnet u našoj okolini vidljiv? Pa ono što uvek postoji oko nas, to je zemljino magnetno polje. Zemlja je jedan veliki magnet koji ima severni i južni pol. Ukoliko nema nekog jačeg izvora magnetnog polja u našoj okolini, kompas će uvek osetiti magnetno polje Zemlje. Zbog toga će se uvek okretati tako da pokazuje severni i južni magnetni pol Zemlje. Na ovaj način možemo da se orijentišemo. U stara vremena, kada nisu postojale mape, navigatori, Google Earth, GPS i slične moderne tehnologije koje postoje danas, ljudi su se orijentisali uz pomoć kompasa. Kompas je doveo ljude na severni i južni pol. Pa sad mi je jasno zašto je igla kompasa uvek okrenuta ka severu. Se zora s mrakom svako jutro burno svađa, ta se strana zove istok, tamo nam se sunce rađa. Istok je zapadu drug, a severu jug. Istok je zapadu drug, a severu krajem dana vrši pravi žestok napad, gde zalazi toplo sunce, ta se strana zove zapad. Istok je zapadu drug, a severu jug. Istok je zapadu drug, a severu hladni vetri što donose zime nove, gde se lede nežne breze, ta se strana sever zove. Istok je zapadu drug, a severu jug. Istok je zapadu drug, a severu gde je večno leto, gde ne smeju hladne zime i gde ptice smeše lice, jug je takvoj strani ime. Istok je zapadu drug, a severu jug. Istok je zapadu drug, a severu jug.
created using Powtoon.